Pobedili smo jednu utakmicu koja je ličila na prvenstveno u nekim trenucima. Vi ste želili da ovde pokažete, s obzirom na to da čujem da je dosta novih igrača došlo i da i vama prestoji da u ovih 10-15 dana uradite što je još potrebno, ali Dvočica je delovala nekako čvršće od Radničkog, sa više energije. Ne bih rekao volje, volja uvek postoji. Jasno, mislim, s obzirom da je još ostalo, ja mislim, dve nedelje do početka prvenstva, zavisi i na koji način je ekipa ušla, da li je možda bila umornija, možda u trenutku mi smo delovali, da kažem, većem delu utakmice, dosta onako agresivno, da kažem, i raspoloženo. Međutim, mi smo onaj rad u progresu, s obzirom da je ekipa potpuno nova i kao klub radimo... Rekli bi potpuno nov. Pa radimo jednu transformaciju na svakom nivou, jer ovaj rang takmičenja apsolutno zahteva mnogo više i zahteva da ceo klub bude na nivou ranga takmičenja i mi se u ovom sportskom sektoru trudimo da to ostvarimo, a mogu da priznam i da klub čini sve što je u moći i svaki dan meni deluje da to izgleda bolje i bolje i što se tiče infrastrukture i generalno uslova u kojima radimo. Bili ste ovde, znate mentalitet ovih igrača, Radnička ocena fino, na igru, na mekano, na organizaciju. Bilo je dosta turbulencije ovde, otišlo mnogo igrača za 10 dana, negde 17 sam ja prebrojao, što je sigurno užasno teško za vaše kolegu, ali to je njegov problem. Jasno, tu se vidi ideja i apsolutno Radnički na trenutke deluje kao ekipa koja zna šta hoće. Sami ste primetili, možda nisu bili raspoloženi u ovom trenutku kao što smo mi možda bili raspoloženi za utakmicu, možda je to i razumljivo, s obzirom da mi imamo mnogo toga da dokažemo, tako da možda neke emocije su bile možda na našoj strani, pa je za toliko smo možda bili bolji. Dobro, želim svako dobro i... Ja sam ove govorio da Radnički Dubočica treba da budu tamo gde su sada. Sve najbolje vam želim. Hvala i vama.